Već ste razmišljali kako bi bilo cool da imate neki svoj proizvod, kako bi bilo cool da vi sad imate neku svoju kompaniju i nešto pravite, ali nemate još ideju. Mislite da je ideju teško naći. Probali ste, googlali ste how to find idea, ali nije vam se ništa svidjelo. Ali to ne mora da bude tako teško, a pokazat ću vam i zašto. Ćao ljudi! U ovom videu daću vam 9 pitanja koje možete da postavite sebi kako biste lakše došli do svoje startup ideje. Pa hajde da krenemo. Prvo pitanje koje možete sebi da postavite jeste: šta je to što me inspiriše? Šta je to što ja volim? Šta je to što volim da radim? Šta me zanima? Možda u tome možete da nađete neku cool ideju. Naprimjer, startup Duolingo. Kako su oni našli svoju ideju? Duolingo je, verovatno znate, aplikacija na kojoj možete da učite razne jezike i u vidu je neke igrice, ti sad prelaziš nivoe, skupljaš poene i tako to, ali ideja za Duolingo nastala je iz toga što su osnivači hteli da pruže ljudima da lakše uče pomoću web aplikacija. Šta to znači? Uvidjeli su da web aplikacija može da nauči i milione ljudi, samo time što će biti na internetu. I time na neki način učini obrazovanje besplatnim. I tako su kreirali svoju aplikaciju Duolingo i sada imaju milione korisnika koji uživaju u učenju drugih jezika. Tako da, ako i vi imate neku svoju strast ili nešto što volite, kao što su oni voljeli da uče, možete i vi da potražite u tome neku ideju za svoj start. Drugo pitanje koje možete sebi da postavite jeste: šta je to što me nervira? Možda vas nešto nervira u toku dana, imate nešto što radite i nije toliko lako koliko biste vi želeli ili koliko mislite da može da bude lako. Naprimjer, startup DoorDash. Par drugara okupljalo se vikendom, gledali su utakmicu i svaki put kada su pokušali da naroče sebi picu iz nekog restorana, niko nije hteo da im dostavi tu picu. Zašto? Pa oni su živeli na periferiji grada i u suštini niko nije hteo da dostavlja tako daleko. I šta su oni odlučili? Pa rekli su: ok, ovo nas jako nervira, sad ćemo mi da napravimo aplikaciju. I napravili su aplikaciju koja je baš na to fokusirana. Da se hrana iz restorana može dostaviti i na periferijske delove grada. Tako da, ako i vas nešto tako nervira, možda u tome leži vaša cool startup ideja. Možda i vi rešavate tako neki problem. Treće pitanje koje sebi možete da postavite jeste: koje su to moje dnevne rutine? Znači, posmatrate svoj dan, gledate šta to radite i u suštini želite da proverite da li sve to možete da uradite lako i da li sve to radite na neki optimalan način. Ako odgovor na svako pitanje nije da, onda zapravo u tome leži vaša ideja. Naprimjer, startup, odnosno aplikacija MyFitnessPal, verovatno ste čuli, poznata je jako u svijetu fitnessa i ona je nastala kao ideja da možete da pratite hranu, odnosno nutrijente koje unosite u toku dana, kako biste imali uvid u to koliko proteina unosite, koliko masti, koliko ugljenih hidrata i kako to utiče na vaše zdravlje. Tako da probajte sljedećih nedjelju dana da posmatrate kako teče vaš dan, možda nešto može bolje da se radi, možda nešto može lakše da se radi i možda dođete do ideje. Četvrto pitanje koje možete sebi da postavite jeste: šta je to trenutno loše, a može da bude unapređeno? Postoji već neko rješenje da bi se obavio taj zadatak, ali nije najbolje rješenje. Može da se unapredi. Naprimjer, Stripe. Stripe je olakšao integraciju plaćanja u aplikacije. Do tada je developerima to bilo dosta teško, ali Stripe je nekako uveo jedinstven način kako da to integrišete u svoj sistem i time unapredio već postojeće rješenje. Tako da probajte da slušate ljude oko sebe. Možda oni pričaju o nekim svojim problemima koje imaju zbog trenutnih rješenja.
možda vi imate neka rešenja kojima vidite da, u kojima vidite da postoji neki napredak. Obratite pažnju i možda u tome leži vaša ideja. Peto pitanje koje možete sebi da postavite jeste: koja je to moja ekspertiza? U čemu sam ja tako dobar? U čemu sam bolji od svih? U čemu znam puno? Naprimjer, startup Headspace. Oni imaju jako zanimljivu priču kako je uopšte nastao startup. Znači, startup je osnovao čovek koji je završio sport i medicinu u Americi i odlučio da putuje. Putovao je po Nepalu, po Indiji i završio kao monah. 10 godina je bio monah. I kada se vratio u Ameriku, počeo je da priča o terminu mindfulness, ili kod nas to zovu svesnost. I pričao je tome sa nekim ljudima koji su imali stresne poslove, kako bi oni to možda meditacijom mogli da reše, da olakšaju sebi taj stres. I u jednom trenutku kad je čovjek pitao, pa okej, što ne napraviš aplikaciju od toga? I tako je napravio aplikaciju gde ima vide, gde ima neke dnevne rutine koje vi treba da pratite kako biste snizili nivo stresa u toku svog dana. Startup je bio toliko uspešan, odnosno i dalje jako uspešan. Koriste ga jedni od najpoznatijih sportista, na primjer LeBron James se hvalio kako je on pred utakmice koristio Headspace i mislim da se nalazi na nekim od njihovih reklama. Zato iskoristite svoje snage, iskoristite svoje ekspertize. Iskoristite ono u čemu ste vi dobri i tamo gde vi možete da pružite najveću vrednost. Šesto pitanje koje možete sebi da postavite jeste: koja rešenja možete da kombinujete i možda time stvorite novu vrednost ili rešite neki postojeći problem? Naprimjer, startup Instacart. Kada je Instacart počeo da se razvija, Uber je bio već dovoljno poznat u Americi i osnivač Instacarta je želeo da spoji dostavu i ideju Ubera gde se vozači sami prijavljuju na aplikaciju i to spoji sve u jednu platformu gde ljudi poručuju sa platforme, a vozači se registruju i raznose tu hranu ljudima. Činjenica je da već dosta rešenja postoji, ali možda u tome leži ključ. Možda ako probate da spojite neke dve stvari, napravite nešto baš cool. Sedmo pitanje koje možete da postavite sebi jeste: koji su to svetski problemi? E sad, ovo pitanje je samo po sebi onako dosta teško i deluje sumorno, ali probajte da ga pogledate sa neke druge strane. Probajte da zamislite situaciju u kojoj vi samo smanjujete na neki način postojeći svetski problem. Probajte da vidite vrednost koju bi već smanjenjem nekog problema vi pružili. Tako su se, na primjer, par bivših developera iz Googla dogovorili da naprave aplikaciju Shelf Engine. Shelf Engine je aplikacija koja marketima omogućava da optimalno naručuju svoju hranu, odnosno minimizuju otpad hrane koji im ostaje. Ne morate vi da rešite svetski problem. Niko sam ne može da reši svetski problem, ali mali napredak kreira veliku vrednost. Osmo pitanje koje možete sebi da postavite jeste: kako se kreću trendovi? Šta je sad aktuelno? Naprimjer, verovatno je poznato sad cijela tema ChatGPT-a, generativnih modela, veštačke inteligencije i tako to. Nedavno je i Apple pokazao svoje Vision Pro naočare koje su nam malo onako dale uvid kako oni zamišljaju tu virtualnu realnost. I trendovi su u suštini neke aktuelne teme na koje ljudi najviše obraćaju pažnju. Za ovo ću vam dati primer startupa Jasper.io, startup koji je
shvatio trend veštačke inteligencije i u trenutku kada je ChatGPT postajao komercijalan, odnosno kada smo svi počeli da ga koristimo, oni su izbacili svoju aplikaciju u kojoj su integrisali GPT-a i na neki način automatizovali, odnosno ubrzali kreiranje sadržaja ljudima koji se bave marketingom ili blogovanjem ili nečim slično. Zbog toga možda je dobra ideja da pratite trendove. Trendovi su uglavnom u fokusu. Ljudi uglavnom prate trendove i možda ćete u tome naći najbolju publiku. I deveto pitanje, šta je to što vam treba, a možda još ne postoji? Ovo je malo tako futuristički, možda vam deluje kao ono kreiranje space shuttle-a, ali ne mora da bude tako. Naprimer, Startup Cruise, osnivači su želili da kreiraju taksi službu koja nema vozače. Znači, vi sednete u mali autić sa hrpom senzora oko sebe, ali na prednjem sedištu niko ne sedi. Sam volan se okreće. Jako zanimljiva priča za ovaj startup jeste kada su testirali taj svoj autić. Dešavalo im se da ljudi iz izlaska naruče sa taj taksi i toliko su pijani da ne znaju da izađu iz kola, a ne postoji osoba koja bi ih izvela iz auta i onda oni tako spavaju u taksiju. Zato pustite mašti na volju, možda vam padne na pamet neka cool ideja i možda smislite nešto što još ne postoji. Postoji mnogo načina kako možete da dođete do svoje startup ideje. Ali samo startup ideja ne čini startup uspešnim. Za uspešan startup morate da imate i dobar tim. Zašto je bitan dobar tim i šta čini dobar tim, možete da pogledate u ovom našem videu. To bi bilo sve od mene za danas. Želim vam sreću u pronalaženju svoje startup ideje i vidimo se sljedeći put. Ćao!